Za ovim stolom pre tri decenije Goran Gogić rešavao je najteže matematičke probleme. Ovde se pripremao za republička i savezna takmičenja sa kojih je gotovo uvek donosio medalje. Iz ove sobe pre dve decenije krenuo je u svet. Sada ponovo u Šapcu živi na kratko prošlo vreme. Ja sam sa 16 godina još otišao za Beograd i jedno sam dolazio samo tako ili kad je raspust ili na odmor kad sam radio tamo. Po prvi put u životu posle tih 16 godina, to znači od 85. da ja dođem ovde i kad izlazim u grad, mogu sebi da kažem, vidiš, ja sam odavde. Prošle godine sam ja došao iz Amerike i bio tri nedelje, nekako osjećaš se kao turista. Svaki put kad izlaziš, gomilu ljudi ne poznaješ, nekada da se prošetaš gradom, nikog živog ne znaš. E sad, posle 3-4 meseca, već je popolno druga slika. Sad već i znam dosta ljudi i baš neko osjećam se da ponovo živim ovaj život ovde. Novine su tih 80-ih pisale o njemu. Sa samo 16 godina upisao je Prirodno-matematički fakultet. Ono što najbolji završavaju za 5 godina, on je okončao za 3. Usledio je odlazak u Ameriku, gde zvanično živi i danas, ali kojoj ipak ne pripada sasvim. Koliko god da uživam je tamo u toj Americi, recimo ustaneš ujutru pa odeš na plažu tamo u Los Angelesu, igraš odbojku na pesku, zalazi sunce, baš kao onim hollywoodskim filmovima, ti bi rekao, e pa super, to je raj na zemlji. A onda pomisliš da tamo negde na nekom drugom delu zemaljske kugle postoji neki svet i ti si deo tvog sveta i tamo život u tom drugom svetu teče bez tebe i bude ti krivo i nekako shvatiš život je proklet, znači ne možeš da budeš na istom mestu, to jest na dva različita mesta u isto vreme. Matematičko znanje primenjivao je u Americi na genetskom istraživanju. Sada se bavi unapređenjem programske platforme društvenih mreža. Već tri meseca za firmu iz Los Angelesa radi i Šapca, pokušavajući sa najbližima da nadoknadi izgubljeno vreme. Pokušavam da budemo puno zajedno, ja spremam omiljena njegova jela i kolače, i družimo se i idemo u goste kod rodbine, baš nam je lepo. Iako primjeri iz prakse nisu na strani znanja, Gogić smatra da je ono ipak od neprocenjive vrednosti. Što si obrazovani, što više znaš, sve više su ti neke stvari u prirodi, svetu i društvu jasnije. Diplome i priznanja ostavio je ovde, odakle je i krenuo. A da li će se jednom zauvek vratiti, nije sasvim siguran. Jedno je izvesno, planirao je da ostane tri meseca u Šapcu, ali će boravak ipak produžiti.